postoji jedan problem vezan za unapređivanje saradnika. Taj problem je povezan sa sistemom nagrađivanja. U čem se radi? Čovjek je odličan na svom radnom mestu. Što hoću kažem? Odličan je projektant, odličan je tehnolog, odličan je u finansijskom poslu koji treba da obavlja. Pošto je odličan, a nemamo adekvatan sistem nagrađivanja da ga nagrađujemo za to što radi, mi ga nagrađujemo tako što ga promovišemo. Pa on postaje šef na prvom koraku. E sad da ulazimo u mali problem, ili da kažem veliki problem. Šta se dešava? Tog trenutka kada je neko koji je bio odličan projektant u razvoju, postao šef ili direktor razvoja, njegov posao više nije da on bude glavni projektant, nego da organizuje ljude koji treba da rade u tom istom razvoju. Naravno, o čem pričam? Pričam o tome da treba da radi sa ljudima. Šta se često dešava? Često se dešava da kompanija izgubi odličnog radnika, odličnog inženjera, odličnog tehnologa, a dobije lošeg rukovodilaca i ono što je po pravilu nesrećnog čoveka. Čovek je voleo da radi ono što je trebao da radi, a nalazi se u situaciji da mora druge da organizuju da radi.